od druge tačke gde smo stali na ovom našem putu. Opet smo prošli kroz onako šumovit kraj gde su kuće onako fenomenalne bile u brdima, u šumi i neke na liticama gledaju more. A ovo je sad malo drugačije, ipak nisu baš toliko planine odmah iza, ali je svejedno dobar pogled. A svuda imate trave, trava može da naraste i do, može da raste i metar dnevno, a ko zna po koliko metara u dužinu može da naraste. Dobro, toliko za sada za ovo mesto.